Makedonci me nisu pustili da odem na sahranu moje brankice, da se poslednji put oprostim od nje, da joj kažem s Bogom, bruka i sramota. Ovako priča neutešni Branislav Ivanović, suprug preminule porodilje Brankice Ivanović iz Vranja, koja je posle bitke sa koronom 28. jula preminula u kliničkom centru u Nišu, a sahranjena 30. jula u Kumanovu. Branislav kaže da je njegova Brankica nije imala srpsko državljanstvo i da je dogovoreno da bude sahranjena u rodnom Kumanovu. Znao je, kako kaže, da će mu za putovanje u Makedoniju biti potreban negativan PCR test. Nisam znao da će sahrana da bude tako brzo. Otišao sam da se testiram, ali papir sa negativnim PCR testom nije stigao i nisam mogao da putujem. Mogli su Makedonci da me puste samo na sat vremena, ako treba i uz policijsku pratnju. Mnogo me bode što nisam bio uz moju Brankicu i što je nisam ispratio na večni počinak. Nisu mi dali da je vidim poslednji put, da se oprostimo. Da su se bar malo potrudili da budu ljudi, očajan je Branislav.